Dobro jutro, rade narode, još jedan vlog na srpskom. Danas je petak i za 2 sata, sad je 8 ujutro, za 2 sata imamo podcast. I danas ćemo pričati o piscima, srpskim piscima. Naravno nećemo moći sve da spomenemo, ali pokušat ćemo da spomenemo najbitnije i barem neku lakšu lektiru. Jako se radujem, pošto sam juče 2 sata provela tražeći i pokušavajući da nekako ograničim tu listu i prosto sam čitala malo više o piscima i o delima. I potetila sam se kako je bilo kad sam bila u školi i kad sam čitala i sad mi tako dođe da pročitam te knjige. Neke sam pročitala, ali nisam baš sve. Tako da se jako radujem, ne mogu da vam objasnim i definitivno ću da čitam neke te knjige online ili da je skinem ili ovdje baš u Nemačkoj ne mogu da kupim, ali ne znam što sam tako uzbuđena. Evo moji radnici i dalje rade. Vrijedni su. Tada sam vam pokažem, pošto sam kupila neke saksije nove. Kupila sam ono kao terakota. Te mi se dopadaju. I treba još da kupim one tacnice ispod. Nemačkom unčačas. I moram da priznam, kad sam bila u Srbiji sam zanemarila aloe vera. Naravno sam bila tamo 3 nedelje, a moj dečko nimao pojma šta radim. Tako da on tu i tamo kao nešto zalije, ali jedna bitka skoro da mi je i umrla. Uvenula. Tako da i sad sam ih prebacila i nadam se da će se malo oporaviti. Dosta malih i ništa, čekam da porastu. I kupila sam baš zemlju za kaktuse i sukulente. Valjda se zovu sukulenti, ali ne znam, succulents. Sad ćete da vidite. Evo ovako izgledaju. Ovaj tip aloe vere neće, ja mislim, baš nešto puno porasti, ali a viš kako se raširi skroz. Ja sam ovdje neka 2-3 lista već izvadila, pošto oni sami onako otpadaju, pošto nemaju mesta. Ne znam kako se zove ova biljka, ali jako mi se dopada. Mnogo lepše sad izgleda. I ništa, ovdje su mi jadni mali koji se sad oporavljaju. Evo, mini aloe vere. Nisu mi sve saksije terakota, zašto nisam htjela da kupim sad velike saksije. Ove samo za ovo malo. Treba prvo da vidim da li će da rastu i onda kada rastu, onda ću za par mjeseci da ih prebacim. Evo još jedna aloe vera, drži se i ništa, ovo su 2 kao spider plants, ljiljani, kako je bilo neki, ne ljiljani, nego zeleni ljiljan. Ne znam, sad sam zaboravila, uglavnom čekam da malo ojačaju, porastu, onda ću da ih prodam. A ovo su mušice pre par mjeseci koje su se širile. I da, ovo je moj dečko kupio da može da postavi svoje tegove. Ovo mi baš nije idealna soba, ali s obzirom da ranije nije trenirao i da je sad jako srećan kad trenira, drago mi je što ga to motiviše, tako da šta god da može da ga motiviše, neka bude sve pripremljeno nek bude teretano ovo, eto. Samo kad je srećan. Evo ljudi, malo se šetam. U stvari, otišla sam da kupim kafu u tom nekom novom kafiću. Međutim, oni ne prodaju više kafu za poneti, nego ono više samo mlevenu kafu. I tako da sam odustala. A ne veze, otišla sam u prodavnicu, malo sam se prošetala, kupila par stvarčica i sad idem kući i ću da ručam, onda da treniram. Dobila sam neku ponudu za neki postić sa strane, ali ja mislim da ne smijem da imam postiće ovdje, nego moram baš da dobijem puno radno vreme, tako da dok dobijem, barem ne smijem da imam neke postiće dok dobijem pomoć od države. Ali dobro, vidjet ćemo. Ride it, this is so ride it. Ne ide tako. This is, pričam na engleskom, ovo je veganski burger. What is it? Which type of patty is it? No idea. Some like a, okay, so something.
Oci. Da vidimo. Ok, dopada mi se. Kiseli krastavac. Do you know what it is? No. Pickles. There you go. Zato što je moj dečko rekao da je najbolji burger, moram da probam. Zato što on je kupio s mesom, no. Ja sam sad veganski. I feel like I didn't get the sauce or anything. It's pretty good. The fries? And the bun is good. The fries are really good. Hruskav. Crunchy. Nice. They're really nice. The fries are like, they're amazing. Uh-oh, it flies. It's a beautiful day, don't let go. Super je, divan dan. Dobro jutro, radni narode, danas je subota i ja jedem neku vegansku alternativu. Sad ću da vam pokažem. Ovo je veganska salama sa puno proteina, odnosno trebalo bi da bude puno proteina. I ništa, ovo je margarin, pošto mi u Srbiji uglavnom jedemo margarin, više nego puter. I tako sam jela kad sam bila mlađa. I naravno, eto malo paradajza imam tamo još, ali eto, da probam i nije loše, moram da priznam. Zaboravila sam se snimam da vam pokažem šta radimo. Šta radimo moj dečko i ja. Sada smo uzeli te njegove... O ne... Why do you have this? Huh? Well, just clearly paint. Uglavnom, sad sam obrisala, ali imamo njegove plastične fioke i sad smo stavili smo kao prvi sloj, odnosno sloj, kako se zove ovaj, primer. Ne mogu se setim kako se... I odradili smo prvi sloj te farbe, odnosno spreja. Sad ću vam pokažem kako izgleda. Njegove fioke mnogo bolje izgledaju u odnosu na moje. Evo, ovo je dečko uradio, lepo, a onda sam ja uradila. On je malo više stavio sloja. Moje su malo onako svetlije, ali tačno se vidi kako sam prelazila. Evo me opet, dobro jutro radni narode. Dobro jutro. Dobro jutro. Nisam se ni očišljeni, ništa, tada sam ovo da vam pokažem. Ofarbali smo one kao police, ne police nego fioke. Međutim, ne izgledaju baš super, zato što nam fali još farbe, odnosno spreja. Tako da ću vam sad pokažem kako izgleda, ali vi možete da zamislite šta smo mi htjeli da uradimo. Eto. I ovdje možete da vidite tačno te ovako linije. Nismo prosto ovdje imali dovoljno, kako katastrofa izgleda, nismo imali, imamo ovdje rupu belu, prosto treba još jedan sloj, da to kasnije ispadne onako mat. Treba da ispadne kao baš ove fioke, koje mnogo bolje izgledaju. Ja sam ustala, odnosno mene dečko probudio i napravio mi je frappuccino. To je sa nekim sastojkom koji malo zgusne kafu. Što lepo izgleda, sad ću da vam pokažem. Tu malo leda, ovdje malo tamnije, pretpostavljam kafe i onda to je mleko. Super izgleda, super izgleda. Ja si dalje nisam udostojila da se malo spremim. A sam htjela da vam pokažem. Šta mi imitiraš? Šta mi imitiraš? Htjela sam da vam pokažem što sam kupila kao neku salamu. I čujete? Is that how Serbian sounds? Yeah? I'm not filming you, don't worry. You're never gonna be in my vlogs. Ever. A ovo sam kupila. Ups. Vegano brotbelag. Ovako izgleda. Kao salama. Stop it! Ovako izgleda. I ukus je stvarno kao salama. Majke mi, znači, i moj dečko se oduševio. Mislim, oduševio je, ali iznenadio.